Želite li nešto drugačije od uobičajene zimnice? Tražite li neku brzu i jednostavnu salatu koja će obogatiti vaše obroke? Na pravom ste mestu jer sledi recept za kiselu salatu od zelenog paradajsa i šargarepe. Zdravu i lepu šargarepu oprati. Zelen paradajs takođe oprati. Paradajs složiti u veću teglu tako da praznine budu popunjene. Šargarepu oljuštiti. Iseći po dužini na režnjeve. Režnjeve šargarepe umetnite između zelenog paradajza. Preko povrća staviti par lista lovora. Staviti i 10 zrna bibera. Izgleda jako lepo, zar ne? Osim što je ukusna, ova salata je bogata vitaminima i mineralima, pa samim tim i jača imunitet. Naliv napraviti na sljedeći način. 2,5 litra vode sipati u šerpu. 1 čašu zapreminu od 200 ml napuniti šećerom i staviti u vodu. Staviti pola čaše soli u vodu. Pola čaše sirćeta takođe sipati u vodu. Kuvati da proključa. Ko želi, u ovaj naliv može dodati konzervans. Vrelim nalivom puniti tegle. Tegle dobro zatvoriti. Vrele tegle dobro ušuškati u ćebe i ostaviti da prenoći. Salata može da se jede nakon par dana.